Rešio sam da u ovom videu ne budem ironičan, nego da budem praktičan. Kao praktična žena. Moja žena praktična. Ipak sam bio ironičan. Ali šalu na stranu. U ovom videu pokazat ću vam kako da napravite sveću. Sveću. Pravu sveću. Nekako mi je dunulo da večeras pravim sveću. Toliko sam dugo skupljao one patrljke od sveća i rešio sam da napravim svoju sveću. Zašto da je kupujem kada mogu jednostavno da napravim, a pogledajte kako. Znači jednostavno staviti vosak, odnosno one ostatke od sveće u činiju, a činiju, kao što možete da vidite, stavite u drugu, gde je ključala voda. I zapravo taj vosak, odnosno te, vidite, ostatke od sveća, bukvalno topite na pari. I tu treba neko vreme da se to odradi, a obavezno pre nego što to uradite, uzmete oblik, znači kako će ta sveća da izgleda. Ja sam, na primjer, uzeo ovu malu flašicu od vode i rešio sam da sveća izgleda u tom pravougalnostom obliku, a pre toga uzmete od sveće jedan možete da ga privežete za ovu zihenadlu, ili kako se to već zove, da biste to posle stavili ovdje, ovako. I ništa, sada čekamo da se ovo sve otopi, a ovo će vrlo brzo da bude gotovo. Pošto se ovaj voskić ovako istopio, evo to izgleda ovako. Sad uzmete ovo što ste spremili i morate sad da budete jako pažljivi. Ja ću da pokušam ovako. Najbolje je, pošto ovo jako vrelo, da uzmete s nekom krpom ili rukavicom, ako imate, to bi bilo još bolje. I sada polako sipate u ovu flašicu, ali držite ovako da vam ne bi ovaj učkur otišao, i to otprilike, znači samo ga sipate do... To je to. I sad ne bi bilo loše da jedno vreme, dok se ne uhvati ona korica od voska, dok malo to ne turkne, da pridržavate ovo ovako sa dva prsta, to izgleda sad trenutno ovako. Sad izgleda tako. Možete u plastičnu, možete u bilo koju, sam uzeo u plastičnu, evo, to izgleda tako, možete u staklenu, u one čaše od sveće, kako god vama odgovara. I sad malo pridržavate ovaj fitilj, da ne bi on ispao ili da ne bi otplovio u ovom vosku. Vidite ovako, znači kada se taj vosak stegao, koliko toliko, do sada izgleda ovako malo drljavo jer je još uvek u čaši, ali vidite da ovo stoji. Znači ovo stoji, znači ne mrda vam se ovaj fitilj. I onda mi najbolje bilo da ga na jedno 10-15 minuta ljuljnete u zamrzivač, kada ga ljuljnete u zamrzivač i tako neka ostoji nekih 10-15 minuta, čisto da se stegne ono skroz. Prošlo nekih 15-20 minuta, ajde da vidimo šta je sa našom svećicom. Znači stavili smo je u frižider i sad ćemo da vidimo kako naprave svećica. Evo je. Cool, imam i ručak za sutra. Znači to je sad tvrdo, baš kao i prava sveća.
Evo je, to je ova naša svećica koju smo pravili. Vidite, tvrdo sve, ima i ovaj fitilj ovde. I sad možete vi lepo odmah da zapalite ovako da vam stoji, a možete da uradite i ovo. Na primjer sad da odstranite recimo makazama, samo polako, sad budete pažljivi i nežni. Samo malo, evo, samo malo zacepite. Znači, to je otprilike ovako, možete samo malo da zacepite i samo da odvojite od sveće ovu plastiku, odnosno flašu. To će sad malo ići malo teže. Sad to treba nežnije da se radi, ali pošto ja žurim zbog klipa da bi ovo završio što pre, ja ću to da malo brže uradim, pa će da ispadne malo dronjavo, ali za one koji se stvarno posvete ovome, to definitivno može da bude mnogo, mnogo lepše. Znači sad samo, kao što sam pokazao, samo odvojite ovu plastiku i evo ga. I to je otprilike to, ovo je vaša svećica, kažem, meni je malo ispala dronjava, vi sad možete da ju udešavate, da ju ulepšavate. Ova sveća, evo, ja predlažem kompaniji Voda, da me unajme da im pravim svećice sa njihovim logom. Ova svećica igrom slučaja dobila ovaj logo, ali zapravo to i nije loše, eto, dao sam vam možda ideju kako da napravite sveće sa logom. Šalu na stranu, vrlo je lako, vrlo je prosto, ja sam sad ovo uradio malo dronjavo, jer ipak ovo nije kanal za te potrebe, ali mi je prosto došlo, dugo planiram da uradim nešto ovako, dugo skupljam te ostatke od svećica i rešio sam da ovo uradim pred kamerom. Ja sam skupljao ostatke od mirišljivih sveća, tako da kad se pomešaju svi ti mirisi, ispadne nešto stvarno cool. I evo ja sad da je zapalim čisto da se vidi da je stvarno sveća, da funkcioniše sve kako treba, da nije neka fake sveća u pitanju. Sad, pošto ovo nije jedan od onih kanala tipa zapratite nas za više recepata, što ne znači opet da ne trebate da zapratite ovaj kanal, ja se nisam nešto mnogo trudio, pa je ispala ono ovako dronja, ovo je čisto za neku moju internu upotrebu, eto, dunulo mi da pravim sveću, da to podelim danas sa vama. Svakako, vi ukoliko poželite da uradite ovako nešto, možete to na mnogo lepši način, videli ste metodu, videli ste kako se to zapravo radi, pa vi sad možete naravno i da ulepšavate i da stavljate ovde razne one stikere, da ubacujete u taj vosak nešto, da stavljate u staklene, u plastične čaše, u šta god vama padne na pamet i kako god vi želite da ulepšate vašu sveću. Toliko od mene za ovaj video, pa se mi vidimo uskoro. Ćao.